Pozdrav iz Jagodine za sve gledalce televizije Kopernikus. Ovo uključenje posvetit ćemo jednoj književnoj manifestaciji koja se već 40 godina održava u susednoj Ćupriji. Naime, juče je u Ćupriji počela manifestacija Matićevi dani, posvećena književniku nadrealisti i akademiku Dušanu Matiću, rođenom u Ćupriji. Pa da čujemo od direktorke biblioteke Ljiljane Đorđević nešto više o ovoj manifestaciji. Za 4 decenije u organizaciji ove manifestacije učestvovalo je više stotina entuzijasta iz našeg grada, a istovremeno gosti i učesnici Matićevi dana bili su vrhunski i priznati stvaralci u svim oblastima kulturnog i umetničkog delanja. Manifestacija Matićevi dani trajaće 5 dana. Večeras u galeriji muzeja Horum Argi Ravno u Ćupriji u 20 časova biće otvorena izložba likovnih radova po konkursu Matiću u čast. Naravno, biće proglašen i najbolji rad na ovom konkursu. Manifestacija se završava u ponedeljak 13. septembra, kada će biti dodeljena nagrada Matićev šal najboljem mladom pesniku do 27 godina starosti za prvu zbirku poezije. Toliko iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.